Već prvi pogled na logo i sastav benda sasvim je dovoljno da shvatite da vam je samo ime Čovek Vuk nepoznato. Naime, nekadašnji članovi beogradskog Blokauta nastavili su rad pod novim nazivom, ali u istim ulogama. To nam nije prvi put, mi smo počeli kao ad hoc, pa smo onda saznali da postoji ta neka grupa iz Makedonije koja se zove ad hoc, pa je onda bila nesanica noćima, kako ćemo, Bože moj, sada da se zovemo, znaš, i onda kao Blokaut, ja onda trebalo neko vreme da se mi naviknemo, sad, znaš, nismo ad hoc, nego smo Blokaut. Tako da otprilike je to tako i sa Čovek Vuk. Mislim da je poenta u onome šta radimo, kako to radimo, zašto to radimo, pod jedan, i kome se obraćamo. I to je ono što je ostalo isto i to je ono što je jednostavno, baš što se naš četvorica tiče, nepromenljivo. Sam po sebi Vuk iskonski nosi simboličku težinu. Crtež nastoji iz pera frontmena benda i akademskog slikara Milutina Jovančića Mite, opsesivno ga brati, zbog čega je uzdignut na nivo zaštitnog znaka muzike koju kreira bend Čovek Vuk. Ovi veterani beogradske scene novim idejama i inspiracijom doneli su svežinu učmaloj muzičkoj sceni Srbije. Ime je drugačije, ali dosledno sebi i kvalitetnom zvuku ostaje nepromenjena odlika ovih muzičara. U kreativnom smislu smo dobili neko rasterećenje, da kao napokon sve ono što su neke naše ideje koje smo kao kroz ceo život implementirali u rad grupe Blokaut, sad to jednostavno kao bude nešto čega nećemo da se plašimo da će neko drugi da priča, da to prisvoji kao svoj rad. Pa eto, sad to neko rasterećenje među nama je doprinelo da se kao stvori album Crna kutija. I dok su tekstovi Mitini, muziku na prvom albumu benda Čovek Vuk potpisuju svi njegovi članovi. Tekstove sam pisao ja iz prostog razloga što ja ih izgovaram, pa nekako znam šta hoću da kažem. Grupa je sačuvala neki taj svoj pečat kao od ranije. Mislim da se negde više vratila nekom kao čvršćen zvuk u smislu ono kao iz neke, kao kako kažem, više ambientalne, ono kao eteričnog zvuka je se malo otišlo više kao u, kažem, nekakve bazični čvršći zvuk. Mada su se dvoumili da li da ostanu kvartet, Čovek Vuk se odlučio za pojačanje u svojim redovima u vidu mlade klavijaturistkinje Lune Škopelja. To što se Luna zove Luna je bilo simpatično samim tim što smo mi kao postali Čovek Vuk i sad tu pojavljuje se naša Luna kao naš mesec, kao naš Vuk i njegov mesec. S druge strane, mala Luna je bila kod mami u stomaku kad je Madame Piano pevala prateći vokale na tom prvom albumu. Tako da sad smo se napokon kompletirali posle dugo vremena. Iako pre samo godinu dana nisu imali ni jedan iskomponovan ton, ni jednu zapisanu reč, sada imaju materijala i za drugi album, ali prethodno će promovisati pesme Crne kutije. Po nekom ustaljenom kao pravilu, te ova dva meseca su, kao se kaže, potpuno pasivno. Mislim, negde od 1. marta ćemo mi biti spremni da krenemo te koncertne aktivnosti, da plasiramo naš album Crna kutija. Četvorica vrhunskih muzičara zajedno su prošli gotovo sve faze kroz koje prolazi jedan bend. Od uzbudljivih, nadahnujućih i divnih momenata do teških i loših stvari. Njihova veličina ogleda se u spremnosti da posle svega ustanu i krenu iznova da se bave onim što najviše vole i najbolje znaju. Iz dubine i tmine na videlo je izašao album Crna kutija sa materijalom koji zavređuje pažnju, jer na domaću muzičku scenu donosi hrabrost, istinu i optimizam da Srbija ima sluha za kvalitet. Ne znam zašto